A naravno, ovo je 21. vek i ja mislim da je nezamislivo da u 21. veku deca koriste ovakav toalet, mogu da nastradaju, da im padne krov ili da dobiju neku bolest, zarazu i sl. Ne znam šta da vam kažem, vidite i vi. Razočarani smo. Jako. Se plašite da deca se ne zaraze ili da im padne to na glavu? Kako da ne. Plašim se svaki put kad ga pošaljem u školu. Jel smatrate da treba da pričamo posle ove slike koju vidite? Šta mislite kako je nama godinama? Godinama dolaziti u ovakvoj školi, raditi u ovakvim uslovima i pustiti decu, sada je sneg, a kiša, blato, deca nam padnu, dolaze mokra, shvatite. Uđu u učionicu, duva sa svih strana. Uslovi su, sami vidite. Nemoguće je pričati. Ti problem imamo već godinama, pokušavamo da dobijemo taj mokri čvor, obećano je iz Republike još da će sve škole da dobiju, a prošlo je 10 godina i dalje isto. Znači 10 godina pokušavamo da dobijemo mokri čvor.